neispravnost ili ispravnost vode. Rezultati koji pokazuju, bar onako kako je izneto, da su neki parametri iznad važećih parametra utvrđenih pravilnicima. Pa evo, ja ću zamoliti za početak gospodina Koraća da nam kaže zašto ste izašli sa ovim podacima, jer kako smo saznali naknadno, ti podaci su inače istaknuti na sajtu Zavoda za javno zdravlje i to su poznati podaci. Šta je trebalo zapravo da znači vaše istupanje i na koji način da skrenete pažnju javnosti upravo na kvalitet vode za piće? Pre svega, dobroveče vama i vašim gledalcima. Udruženje potrošača Kikinde, kao što je poznato, postoji u Kikindi od 2007. godine. Sa novim zakonom o zaštiti prava potrošača od 1. januara 2011. godine, udruženja potrošača su bila obavezna da se registruju pri ministarstvu, odnosno da na neki način dobiju sertifikat da mogu da zastupaju takozvane kolektivne interese potrošača. Udruženje potrošača od nove godine na ovamo je imalo dosta akcija, znate, i za parking servis i sve ostalo, i sad je došlo na red da se bavimo nekim ozbiljnim i ozbiljnim stvarima vezano za kvalitet života u Kikindi. Što se tiče tih podataka, tačno je da su ti podaci unazad par godina dostupni sajtu Zavoda za javno zdravlje. Mi smo se zainteresovali za te podatke onda kada smo ih pročitali, iščitali, ja mislim da mali broj ljudi uopšte obraća pažnju na te analize i ne čita te analize, možda neko iz stručnih krugova. Ako i pročitao, prosto se pitanje koliko ljudi. Ali naša obaveza ispred Udruženja potrošača je da pratimo između ostalog i takve neke analize, da vidimo kakav je stvarni kvalitet vode koju pijemo i koju konzumiramo. Naravno, svi znamo da u Kikindi više decenijski problem vode i da ta voda na oko već izgleda onako kako izgleda. Međutim, u tim analizama našli smo nekoliko vrlo interesantnih podataka koji su nas zainteresovali. Naime, te analize, znači koristili smo isključivo analize Zavoda za javno zdravlje koje smatramo su relevantne. U njima se ističe da je voda neispravna, da je na osnovu pravilnika o higijenskoj ispravnosti vode, da su uzorci koji su uzeti neispravni. Osim toga što je hemijska neispravnost vode 100%, zašto se okrivlje priroda i da je to prirodna takva voda, nedopustivo je da mikrobiološka neispravnost vode bude za prvih 6 mjeseci 2011. godine 21,04%. Iz prostog razloga palo nam je u oči nešto što je karakteristično. Opština Kanjiža za svih tih 6 mjeseci ima 0 mikrobiološku neispravnost vode. Pa smo se zapitali kako je to moguće. Kasnije, gledajući kroz neke, pratići pravilnike, pratići još neke parametre, mi nismo, imamo stručnjaka, evo gospodin Grujić je tu, on je iz Udruženja potrošača ovde, pitali smo ga kako je to moguće i šta se tu dešava. Vidite, voda kao i svaka roba ima svoju deklaraciju. S obzirom da je Zavod za javno zdravlje javno rekao u svim analizama da je voda neispravna, da je nezadovoljavajuća kvaliteta, da ne odgovara pravilniku, znači nečemu što je reper, samim tim ta voda, deklaracija ta vode je neispravna. Nas interesuje udruženje potrošača, pošto to unazad par godina, zašto niko, uključujući sanitarnu inspekciju i sve inspekcijske organe koji su to imali, ili gospoda iz vodovoda, zašto niko nije ukazao na to, zašto potrošači nisu informisani, ako ti parametri nisu u okvirima tog pravilnika, zašto ta voda nije proglašena za neispravnu vodu? Da li je ona zdravstveno ispravna? Kakve bolesti možemo da dobijemo? Koje su to bezazlene bakterije, znate da ste vi imali, da li postoje takve? I ako su bezazlene, zašto su uopšte u tom pravilniku ograničene nekim brojem? Dakle, vidjeli smo da postoji i da su pronašli u tim analizama i Escherichia coli. To piše u tim analizama, pa smo se zapitali šta to znači. Tražili smo da nam neko stručno objasni koje su to opasnosti koje građani Kikinde i opštine Kikinde i uopšte cijelog okruga mogu, koje su to opasnosti koje vrebaju iz te vode. To je bio znači neki povod da uđem u čitavu tu priču i sad smo evo tu. Toliko za sad. Naravno, udruženje potrošača, s obzirom na eto, i samu logiku postojanja takvog jednog udruženja, treba da se bavi interesima potrošača i interesima potrošača vode. Ja hoću da kažem, izvinjavam se, samo ovo, da naš povod je isključivo interes potrošača. U ovom slučaju, znači, jedini osnovni razlog zašto smo ušli u celu ovu priču, osim što je to ogroman problem, ja sam ovde 20 godina i znamo kakvu vodu pijemo, da se napokon započne i da se počne rješavati taj problem koji je veliki. U svakom slučaju, korisnici usluga javno-komunalnog preduzeća, korisnici upravo vode za piće, imaju prava da saznaju, ali da pokušamo i ovoj emisiji koliko je to moguće, evo ja ću zamoliti stručnjake da im uz ono što su neophodni stručni izrazi i termini da pojednostavimo priču u onoj meri kako bi bila razumljivija, jer kažem, svi ti rezultati na sajtu Zavoda za javno zdravlje jesu dostupni, samo je pitanje koliko ljudi i kada pogledaju i iščitaju, koliko jesu stručni i kompetentni da ih izanaliziraju. Naravno, procenti, brojke
nekada jasno ukazuju na neki problem koji postoji. Evo, ja ću zamoliti doktoricu Sanju Brusin-Beloš, što obzirom smo čuli mišljenje gospodina Koraća, zapravo, iako to nisu novi podaci, iako nisu novine, to jeste sad interes, kao što rekao, i samih potrošača, odnosno korisnika vode, da znaju imali problema i u čemu je zapravo pravi problem. S jedne strane hemijska ispravnost vode, s druge strane mikrobiološka ispravnost vode. Gde su tu zaista problematični pokazatelji, ako ih ima, u čemu su i da li ovoga trenutka ima razloga za zabrinutost? Ili je to prosto, što bismo mi rekli, trpno stanje? Pre svega, dobroveče. Pa vidite ovako, podaci su, dakle, koje je gospodin Korać izneo, podaci koje Zavod za javno zdravlje prikuplja, znači, godinama. Hemijska ispravnost zaista jeste, sad možda neću odgovoriti tim redom na pitanje koje je gospodin Korać postavio, ali ću pokušati da, recimo, ukratko objasnim kakav je kvalitet vode. Hemijska ispravnost vode jeste takva, znači 100% uzoraka je hemijski neispravno, zbog povećenog sadržaja organskih materija, zbog povećenog sadržaja amonijaka i zbog povećenog sadržaja natrijuma. Najveći problem od ove tri stvari koje sam istakla su zapravo organske materije. Boja vode, znači svi znamo kakva je voda, znači žućkasto prebojena, boja vode potiče zapravo od tih organskih materija. Svi ovi razlozi hemijske neispravnosti jesu genuini, znači voda je geološki takva. Bitno je istaći da voda nije naknadno kontaminirana, znači kad dospe u mrežu ili na drugi način, voda je praktično prirodno takva. S druge strane imamo mikrobiološku ispravnost, čiji se procenat menja, znači u zavisnosti od niza faktora. Znači menja se u toku godina. Ako pogledate mesečne izveštaje, vidjet ćete da zimi uvek voda, znači sa značajno nižim procentom mikrobiološke neispravnosti, a leti sa više. Znači postoje neki faktori koji favorizuju razmnožavanje bakterija u mreži, ali postoje i tehnički razlozi zbog kojih se to može da dogodi. Koji su to faktori, oprostite? Tehnički razlozi su, pretpostavljam, situacija inače na mreži, vodovodne mreže koja jeste... Vidite ovako, znači, hemijska neispravnost, onaj sadržaj organskih materija koje sam navela na početku, favorizuje razmnožavanje bakterija. To vam je praktično hrana za mikroorganizme. Znači, u vodama sa ovolikim sadržajem organskih materija razmnožavanje mikroorganizama je favorizovano. Znači, ukoliko imamo još i povećenu temperaturu, to je dodatni faktor koji će uticati na... Da, to je taj problem tokom letnjih meseci. Da, faktor koji će uticati na razmnožavanje mikroorganizama. Gospodin Korać je istakao da postoje različite vrste. Naravno, postoje različite vrste mikroorganizama. Znate, nije svaka neispravnost jednako rizična po zdravlje. Znači, kada pogledamo strukturu naše mikrobiološke neispravnosti, vidjet ćemo jasno da je 95% neispravnih uzoraka posledica povećenog broja aerobnih mezofilnih bakterija. To su bakterije koje ne izazivaju nikakve bolesti kod ljudi, znači kod zdravih ljudi, čak ni kod, kako bih rekla, rizičnih kategorija, sem kod imunokompromitovanih osoba, ali su indikator higijene, odnosno održavanja distributivne mreže. 5% otprilike, znači gledajući dugogodišnji prosek, od tih svih neispravnih uzoraka jesu uzorci koji su neispravni zbog prisustva uslovno patogenih bakterija, znači koje su, opet kažem, uslovno patogene, znači kod određenih kategorija mogu da izazovu, znači, poremećaje zdravlja tipa enteritisa, znači blagih proliva i dijareja. Koliko se često, evo tu je i direktorica Zavoda za javno zdravlje u Kikindi, koliko se često rade kontrole, znači to zavisi koliko često naručilac od vas se zahteva, konkretno javno komunalno preduzeće 6. oktobra, odnosno osnivač, izvolite, hteli ste da... Da, ja se izvinjam ako mogu ja još da odgovorim na to pitanje, vidite, znači zakon, odnosno pravilnik o higijenskoj ispravnosti vode za piće propisuje broj uzoraka koji je neophodno uzeti u odnosu na broj ekvivalentnih stanovnika. Znači, postoji određen propisan broj koji se uzorkuje, međutim, obzirom na naš kvalitet vode, u dogovoru sa javnim komunalnim preduzećem, znači broj uzoraka koji se uzorkuje mesečno je značajno viši od onog koji propisuje zakon. Upravo zbog toga da bi se pomnije pratila, znači, mikrobiološka ispravnost vode.
Na godišnjem nivou to je nekih između 2100 i 2200 uzoraka za celu opštinu. I obično rezultati pokazuju da je situacija u gradu gora nego situacija u selima, odnosno u okolnim opštinama. Pa vidite, sad, ove poslednje godine su podaci, evo, ako mogu samo da pogledam, znači procenat neispravnosti je sličan. Evo, za recimo devetomesečni procenat neispravnosti za grad je 21,81%, a za selo 19,44%. Znači, to je prilično sličan procenat neispravnosti. Približni rezultati. Inače, ako posmatramo neki dugogodišnji prosek, znači, vidi se trend poboljšanja, znači, pada zapravo mikrobiološke neispravnosti. Recimo, 2006. smo imali 33%, 2009. 16%, 2010. 21%, 2011. znači 9 meseci takođe 21%. Evo, ja sam već postavila pitanje direktorici Zavoda za javno zdravlje, Dragani Agostini, o kontrolama zavisi naravno od osnivača, odnosno javno-komunalnog preduzeća kao nekoga ko naručuje, tako je, vaših usluga. Međutim, mnogo se pričalo takođe u poslednje vreme o posjedovanju, odnosno neposjedovanju validnih akreditacija Zavoda za javno zdravlje za određenu vrstu kontrola. Pa vas molim da objasnite da li Zavod za javno zdravlje zaista ima sve validne akreditacije kako bi se bavio s jedne strane i hemijskom, ali s druge strane i mikrobiološkom analizom. Razumim konkretno šta, sad pričamo ovo. Znači, Zavod za javno zdravlje u Kikindi posjeduje akreditiv za ispitivanje hemijske ispravnosti vode za piće, konkretno pričamo o vodi. Što se tiče mikrobioloških parametara, znači u tom delu zavod nije akreditovan. Šta znači u stvari akreditacija? Jer toliko pričamo da o toj akreditaciji. Naravno. Znači da vi svojim radom dokazujete, odnosno dokazujete da je vaš rad usklađen sa zahtevima odgovarajućeg standarda. U konkretnom slučaju radi se o standardu, međunarodnom standardu 17025 koji se odnosi na laboratorije koje se bavi ispitivanjem. 2008. godine, odnosno krajem 2008. godine, imali smo prvo nadzorno ocenjivanje u delu laboratorije za sanitarnu hemiju. Mikrobiologija još uvek nije akreditovana, ali su znači postupci i radnje u cilju akreditacije u toku. Tako da se nadamo da ćemo uskoro i u tom delu biti akreditovani. Evo, ja ću zamoliti gospodina Grbića, s obzirom da malo čas smo pomenuli objašnjavajući kvalitet vode za piće i sam kvalitet distributivne mreže. Koliko je sama mreža ovoga trenutka, s obzirom da, nažalost, puno je problema unazad, ulagalo se, investiralo toliko koliko se moglo, nije nam to uvek opravdanje, ali sa izvorište voda kvaliteta hemijskog tog kakvog jeste, lošeg. Šta javno komunalno preduzeće, odgovarate za kvalitet i za zdravlje svih nas u tom segmentu, šta javno komunalno preduzeće može da učini i šta čini ovoga trenutka što jeste u domenu i u opisu vaših obaveza? Pa, predsednik predstavnika potrošača, Udruženje potrošača. Gde su vam kancelarije, volim da znam? Sveto, Savskoj 32, trebali bi da znate. Vi ste ne bi trebalo da znam, a kakve veze imaš ti s opštinom? Da li ste vi udruženje građana, nevladina organizacija i tako dalje? Ovo je ambasan pitanje, samo dobro, da se vežem za ono drugo. Alo, ti, ja sam čutio kad ti pričam. Ja a ja ću ovde, ja se izvinjam. Dobro, vi, gospodine, ja ću ovde ja postavljam pitanja, ako dozvolite, s obzirom da mi je to... Izvinjavam se, Tanja, i tebi, i vašim gledalocima, hoću da kažem tebi, zato što dugo komuniciramo, a gledalocima se izvinjavam što se ovako obraćam. Gospodin reče kako je 20 godina ovde, a ja sam rođen ovde. Prvu vodu sam popio u Kikinsku vodu, tu vodu spopila moja djeca i hvala Bogu, popit će i moj unuk. Navod kako se mi ne obraćamo i nikomu ne javljamo šta se dešava s Kikindom vodom, a dolazi gospodin Korać, oslobodioc na belom konju, i da on zaštiti nas, građane Kikinde, od ovakve vode. To ne stoji. Svi građani Kikinde su svjedoci. Koliko studija smo uradili, koliko je naučnih skupova u Kikindi održano na temu kikinske pijaće vode. Čuli smo od relevantnih ljudi voda kakva je, ja neću elaborirati na toj temi kakva je hemijski, kakva je, dolazi sa dubine od 200 metara i ona je takva kakva je. Što se tiče bakteriologije, ja ću vam pokazati, sad ne znam da li kamera ovo možda zoomira, izveštaj o
higijenskoj i bakteriološkoj ispravnosti vode te neke 86. godine. Kada su pod tu istu analizu, isto potpisali, to je medicinski centar Zrenjanin, koji je rekao da, na primjer, pod tačkom 3, voda se može piti, jer je ukupan broj koliformnih bakterija određeni kao najverovatniji broj, MPM ne prelazi 10 i tako dalje. Ukupan broj bakterija do 300, nema veći higijenski niti epidemiološki značaj i voda je za piće. To su potpisali doktori. Pravilnik je bio tada takav. Dolazi do oštrijeg pravilnika. Tada Kikinda, Zrenjanin i Severni Banat uleće u jedan strašan problem. A problem se sastoji u tom. Kako vodu, koja ima organske materije, hlorisati? I tad nastaje problem. Nismo mi komunalci odlučili. Pozvali smo se na ljude od struke, od nauke. Pri čemu smo angažovali fakultet u Subotici sa autoritetima doktora Benaka Cinklara. Pozvali smo se na PMF Novosadski, doktora Klašnju Dalmaciju. Pozvali smo se na fakultet Beogradski Dalmaciju, ovoga Despotovića. Bio nam institut Jaroslav Čel sa Sorom Markovićem, već ne mogu sva ta imena da popamtim. I onda smo pitali šta sada radimo? Drugu vodu nemamo. Ovu ne smemo hlorisati zbog kalijum permanganata, pojave trihalometana i tako dalje. A ako je ne hlorišemo, cela Kikinda će čučati na WC šolju. Jer će se pojaviti bakterije. I onda smo se dogovorili, uz autoritete koje sam malo pre nabrao, da idemo na takozvano povremeno hlorisanje sa praćenjem analiza. Kad smo odlučivali o broju analiza, doktor Ljubiša Milićev i ja ispred komunalnog preduzeća smo pravili tabelu. Naprimjer, sela je dovoljno po tom pravilniku istom jedan put mesečno ispitivati. Mi smo rekli ne, idemo duplo. Broj tačaka u Kikindi na mreži je bio po nekom obračunu oko 66. Mi smo to digli na neki stotinjak. Odredili smo tačke, upravo kritične, najopasnije. Ja sam vam doneo zadnju analizu, septembarsku, verujem da oni nisu u zavodu ni obratili pažnju na nju, od 109 analiza, 106 odgovara pravilniku. O bakteriološkoj ispravnosti priča. Prema tome, šta raditi? Onda, jednostavno smo na savet svih ovih autoriteta koje sam nabrajao, dogovorili se da vršimo takozvano povremeno korisanje. Ja sam pitao gde je Jelena, zato što mi je Jelena postavila neka pitanja da mi nije dala izjavu gospodina Koraća, u kojoj kaže da imamo rezidualnu hlora u vodi. On je u sve jednom vodovodu sveta postoji rezidualni hlor. Ozon odradi bakteriološku ispravnost vode. Međutim, ono dejstvo koje nam se dešava u mreži, treba uraditi nov priključak, mreža se otvara, postoji mogućnost bakteriološkog zagađenja. Dešava se kvar, dešava se rekonstrukcija vodovodne mreže. Tada to rezidualno dejstvo toga hlora upravo sprečava da se bakterije ne pojavljuju. Ovo nisam ja odlučio. Ovo su nam rekli ovi autoriteti koje sam malo pre nabrajao. I mi pokušavamo na taj način da držimo vodu bakteriološki ispravnu. U ovom trenutku, kad to ne bi radili, mi bi imali one druge probleme koje je doktorka Sanja navela. Prema tome, stanje hemijsko je tako kako je. Nikada iz komunalnog nije izišla izjava, niti iz zavoda, da voda odgovara pravilniku. Svaki put smo oprezni, kažemo, voda ne odgovara pravilniku po hemijskim parametrima, lek je fabrika. O toj fabrici sam došao u komunalno 75. godine, kao mlad tehničar, referent priključaka vodovodne mreže, pa sam postao šef, a da bi postao šef morao sam položiti državni ispit, upravo pred nekim doktorima, inženjerima i tako dalje. Prema tome, fabrika vode je lek za ovo. Mi smo i odradili pilot postrojenja, koje kaže šta može se uraditi s našom vodom. Ali tada nastaje onaj veliki problem novaca. Zna grad Kikinda da smo prošli u Ujedinjenim nacijama one 90. godine, da smo prošli i Kikinda, Tuzla i Split su bili u tom programu, nažalost, desio nam se rat. I nismo uspeli doći do fabrike vode. Fabrika vode, sigurno, i to treba reći građanima, neće biti kubik vode sadašnji 30 eurocenti, već će biti
marka i 30 eurocenti, to se mora reći, a da bi je napravio, možda ćemo je opteretiti još toliko. U ovom trenutku, ni ova vlast, ni prethoda, ni prethoda, ni prethodne, nisu smogle snage da taj problem reši. Uljuljkani smo bili do te 86. da je uz bakteriološku ispravnost voda moguća za piće, to su bili pravilnici tadašnji. Još jednu stvar da kažem, bio sam pre dva meseca u Novom Sadu, holandska vlada nam je organizovala upravo na ove vodovode kao što su tipa naš, jer su slični njihovi, i onda smo konstatovali tamo, u stvari, oni su konstatovali, mi smo slušali, da su pravilnici i holandski i naš nekada oštri od Evropske unije, pri čemu nekada Evropske unije su oštri od naših pravilnika, da li je to. Mi se još služimo pravilnikom iz SFRJ. Jer je takav kakav je, gas. Naša voda ima ta organoleptička svojstva kakva su, boja, miris, temperatura, naša voda 22 stepena. Pa kad je tako žut, pa kad joj mi dodamo hlora, e onda je stvarno onakva kakva. Prema tome, ono što ja želim da kažem, da mi u komunalnom nijednog trenutka nismo pokvarili, već se žestoko borimo, i svi ti autoriteti koji su nam rekli kako da radimo, kazni su, nek vam Bog pomogne ako je uspijete držati. Mi smo je uspjeli držati i za ovih 40 godina, Kikinda, da kucne, nije imala ni jednu epidemiju da je uzrok voda za piće. I to je jako dobra okolnost, samo moment. Htela sam da kažem, jako je puno bilo tih razgovora, okruglih stolova, debata, projekata, pilot postrojenja, i mi smo opet tu gde jesmo. Uzrok je, naravno, nedostatak novca i, kao što ste rekli, fabrika vode, to, no to sve ne znači, naravno, da ne treba pitati povremeno. Pa i kad se izlažemo o opasnosti da nismo u pravu, prosto treba da pitamo. Hteli ste vi, gospodine Korać? Ja se izvinjavam, ja nisam očekivao ovakav ton u ovoj cijeloj emisiji. Gospodine Grbiću, vi ste mene pitali gdje su prostorije, pa sam vam morao odgovoriti, znači nisam vam upao u riječ, pod jedan. Pod dva, preći ćemo na konkretne stvari, da skratimo priču. Država Srbija posjeduje zakone, kao i svaka pravilna civilizovana država. Da li je taj pravilnik koji je sad na snazi oštri ili nije oštri, to me ne interesuje. Potrošači interesuje određena stvar, a to je zakon o vodama propisuje sljedeće, pročitat ću vam. Mere koje nalaže sanitarni inspektor, i mi ćemo podnijeti prijavu sanitarnoj inspekciji vezano za ovo, gospodina obaveštavamo o tome. Kaže, u članu 203, to je zakon o vodama Republike Srbije, kaže, sanitarni inspektor je dužan da zabrani korištenje vode koja se koristi za piće i sanitarno-higijenske potrebe i vode za kupanje, za koju je ovlašćena zdravstvena ustanova, na osnovu izvršenih laboratorijskih nalaza, utvrdila da je zdravstveno neispravna. Ja ću pitati, i čekat ću taj odgovor da mi kažu, šta znači zdravstveno neispravno? Da li to znači da ne odgovara pravilniku, zakonu? Znači, mi tražimo udruženju potrošača da se striktno poštuje zakon. To što se gospoda trude, to ne znači ništa. To što se oni muče, ne znam šta rade, to što eksperti pričaju, ništa ne vredi ako uzmemo zakon. Zakon propisuje šta je pravilno, šta je nepravilno. Svjetska zdravstvena organizacija dopušta do 5% mikrobiološke neispravnosti. Da li to znači da mi pijemo lošiju vodu nego antilope? Imamo 22% na godišnjem nivou. To je poražavajuće. U 21. vijeku, pri ovakvim tehnološkim dostignućima, mi pijemo vodu koja ima 22% bakterija. Ne interesuje me kakve su. Pravilnik govori šta treba, deklaracija vode nije ispravna, mi ćemo tražiti od sanitarne inspekcije da zabrani upotrebu vode za piće, a pogotovo što tu vodu plaćamo, pa makar ona bila i koliko gospodin Grbić kaže. Nećemo kao potrošači da plaćamo zagađenu vodu, i to je jasno. Šta će oni da urade, koliko košta fabrika vode, to je njihov problem, to nije naš problem. Problem udruženja potrošača, gospodin ne zna ni gdje su nam prostorije, već 5 godina ovdje radimo, i u tome da tražimo od preduzeća koja se bave time, koja su odgovorna direktno, da svoj posao rade stručno. Ja neću da odbrašavam gospodinu Grbiću kako se voda hloriše, nije to moja struka, tu je gospodin Grujić koji će o tome pričati. Ali ja znam da u Kanjiži imamo 0 bakterija, a u Kikindi imamo 22%, pored svih stručnjaka i svih ljudi. Druga stvar, pročitao sam u novinama da je gospodin Karać rekao da ta fabrika vode jako mnogo košta. Procijenio je na negdje od 6 do 8 miliona, znam da je za Zrenjanin grad, koji je mnogo veći, 25 miliona eura.
u ovoj gradu za ovih 20 godina, iako ja nisam došao na belom konju, došao sam na neki drugi način, možda i treba da se javi jedan neko kao ja, pa da kaže otvoreno koji je problem vezano za ovo. Problem je što tolike godine u tom javnom komunalnom preduzeću sjede isti ljudi koji ništa ne rešavaju. Voda se može hlorisati hlor dioksidom. Može se hlorisati na ovaj način. Zašto ne odu u Kanjišu pa ne pitaju kako to oni to urade? Nema povremenog hlorisanja. Nema bakterija od kojih pazite, vi ako hlorišete ovu vodu, ja sam pročitao u pravilniku, ono kog sam pročitao. Kalium permanganata koji ima više od 8 nekih jedinica. Voda se ne smije hlorisati. Mi ne možemo da dobijemo rezultat koliko imamo kalium permanganata u vodi. Ako ga ima više od 8, ovo što gospodin radi krivično djelo. Vi ne možete da ubacujete hlor u vodu koja pravi trihalometane, koja je kancerogena. Da li se tu sad pravi nešto što je neko srednje rešenje? Pa nek bude malo bakterija, bolje da budemo na WC šolje nego da završimo u kamenici. Ovo je neozbiljno što gospodin kaže da on 30 godina pije vodu. Što se mene lično tiče, možda pije šta hoće. Ja i moja djeca i građani Kikinde neće da pije tu vodu. I posve je neozbiljno da se na jedan takav način pristupa problemu. Ja sam u ovoj emisiju došao da skrenem pažnju na problem. Mi ćemo svim zakonskim sredstvima, uključujući inspekcijske, da utičemo da se taj problem riješi. A samo ću navesti još jednu stvar, da ne zadržavam vreme. Zahvaljujući na ispravnosti vode, koja je dokazana, to su oni rekli, nisam ja. HCCP standard u Kikindi ne postoji. Nijedna pekara, nijedan kafić, nijedna pizzerija neće moći da pere čaša u toj vodi. Prema tome, problem je mnogo veći od toga. I da vam kažem još nešto. Grad Novi Sad na godišnjem nivou ima 4,66% mikrobiološke neispravnosti u suklapu onih 5%. Kako to da drugi gradovi imaju vodu, od kojih je voda 60 dinara, imaju fabrike vode? Beograd ima 3 fabrike vode, Novi Sad ima, Subotica ima. Reći ću vam još jednu stvar, gospođa se poziva na neki standard. Potijski vodovodi, Horgoš, ima HCCP standard. Zašto mi njega nemamo? Zašto gospođa koja je direktor zavoda i mikrobiolog, zašto nije za 3 godine ili već koliko je uvela tu akreditaciju? Nije tačno da je akreditacija nebitna, pa niko ne bi akreditovao. Ja ne sumnjam u to da imamo stručnjake, ne sumnjam u to da imamo opremu, ali moraju se ispoštovati zakonske obaveze. Mi ćemo na tome insistirati, ići ćemo do kraja. Obavijestili smo Ministarstva zdravlja, obavijestili smo sekretarijat pokrajinski, ima tu još nekih stvari, a tražit ćemo od sanitarne inspekcije da se voda, ako je takva, i ako je ta analiza tačna, i ako se uradi super analiza, ako je takva, se zabrani za ljudsku upotrebu i da joj se proglasi tehničkom vodom. Ja neću da plaćam vodu 40 dinara ako je ona neispravna. I drugo, uzorci su uzimani iz bunara, nisu uzimani iz mreže. To što su cijevi loše, to je još jedan razlog više da kažemo šta ste radili 30 godina. Za deponiju je odloženo 20 miliona eura. 6 do 8 miliona eura za 20 godina mogli smo iz dobrom prilog. Znači, stvar je samo dobre volje i stručnih ljudi. Koliko stručnih ljudi radi tamo? Koja postrojenja imaju? Znači, o tome mi pričamo. Voda je neispravna. To su priznali iz zavoda. Sanitarna inspekcija nije reagovala. Ima da reaguje ili mi živimo u zemlju u kojoj se zakon ne poštuju. To je ono za što će se boriti udruženje potrošača i zašto smo ušli u to. Toliko za sad. Tanja, ja moram uzeti čovjeku volko vremena, napriča svašta. Evo, imamo mi još vremena. Ali imamo vremena, upravo zato što ga imamo. Kada sam pitao gde sam kancelarija, znao sam ne zašto sam pitao. Koliko znam, nemate ni struje. Ili ste ovi dana dobili struje? Znate zašto? Nemam pojma. Pa ušao si u prostorije stanačke, je li tako? Ja se izvinjam to. Dobro, a pa evo, gledaj opet. Napravit ćemo mi, nemam. Prvo gluposti ti priča, da ne kažem ja ko. Ma imaš ugovor sa javnim stanovim prostorijama, tamo ti je bilo G17+. Otvorio si priču o parking servisu pa si očutio. Zašto si očutio? Reći posle. Napravit ćemo mi posebnu emisiju u kojoj ćemo pričati. Ali slušajte, dobro, Tanja, upozori ga. On što misli? Da, misli da nešto zna. Prvo, govoriš o bakteriološkoj ispravnosti vode. Tako je. Pri čemu? Ako nisi slušao ili si pripremio svoj monolog, gde je rečeno, bakterije možemo ubiti samo hlorisanje ili ozonizacijom ili UV zracima. Jesmo s time raščistili. Kikinska voda sa utroškom kalijum permanganata kakav je, navodno, ne sme da se hloriše. Šta da radimo? Jel hlorišete? Hlorišemo. Pa kako smete da hlorišete? Smemo. Pa ne smete. E sad slušajte dobro. E pa upravo to. Upravo to sam i rekao. Znači, hloriše se voda povremeno, čeka se hlor, čim dobijem rezidualni hlor na mreži, mreža se ispira i prekida se s hlorisanjem. Ja sam doneo i kažem vam, zadnji podatak koji ja imam septembarski, od 109 analiza, 106 su ispravljene. I to su uzorkovane vode na
u Vuka Karića školi, svim školama kikinskim. Ovo je podatak koji sam donio vama i ostavit ću vama. Vi ga zumirajte i dajte ga građanima Kikinde. Kaže, on će da se zabrani vodu za piće. Ne, ja ne, 90% građana Kikinde još uvijek pije tu našu vodu. 90%. A šta da radi? Da umre od žeđa? Šta da radi? Da li ti njega možda zaustaviš ili da ga ja zaustavim? Objasnite. Ja se izvinjam. Hajde da ne upadamo, da vas zamolim, da ne upadamo jedan. Pa strani malo, ko to tebi dade kredit da ti govoriš o nečim gluposti? Vi, gospodine, naučite vi. Neću da ti govorim, vidite. Ja se izvinjam, znači stvarno... On je nekulturan čovjek, što već oduzimamo vreme naših gledalca. Oduzimamo vreme naših gledalcima. Ja izvinjam se vašim gledalcima i tebi. Znači ovdje smo trebali da pričamo o kvalitetu vode za piće. Ja pokazujem napismeno šta ima. Pokazujem vam kakav je bio pravilnik. Govori o bakteriološkoj ispravnosti vode na bunarima. Gde po ovom istom pravilniku ove države, maksimalan broj bakterija ove vrste je do 300. U Beogradskom vodovodu je 10, zato što ima fabriku vode. Mi imamo bunare od 100 i neko koje na izvorima ima pravo 300, znači važeći pravilnik. Kada sam izvukao, u nazivu 6 meseci, ja nemam ni jedne bakteriološki neispravne vode na bunarima, sem u mesecu maju na bunaru 16 i imam ovdje neispravnu vodu na bunaru braće Laković. To nije, to je javni bunar, to je bunar u našem vodonosnom sloju. Ja govorim o bakterijama do 300. Koji? Jer u ovoj državi sa profita tih... A Escherichia coli, koja je to? Escherichia coli nije na bunaru. Bakterija se može pojaviti. Shvatite jednu stvar. Evo, mi radimo analizu vode na bunaru. I dešava nam se ovo. Da na bunaru nam se pokaže bakteriološki voda neispravna, a u mreži ispravna. Kažu, kako to? A imam jedan jedini bunar. Zašto? Zato što česma, kada kod uzorkovanja može da se desi, da se česma dovoljno ne ispere, da se ne opali česma, kako se već uzorkuje, da može da se desi, kad naglašavam, može da se desi. Voda ta služi na tom bunaru da se crpna stanica očisti, oriba, da kad dođe sanitarac imam te uslove koje treba odmah da sanitarac zatraži. Prema tome, govoriti blanko i reći nećete više trošiti vodu, pri čemu? Ako ne možete da osetite, u ovom gradu su nam nudili vodu, setite se, Kikinđane posebno pozivam, setite se priče iz Kovina. Krupnozrni pjeskovi, to su već šljunkovi, da dođe voda. Međutim, Zrenjaninci su odustali zato što im je to preskupo. Setite se priče jednog lokalnog političara koji nam je dovodio vodu sa Fruške gore. Ja neću namjerno, pošto ljudi nisu tu, da govorim njihovo imeno. Setite se priče, zadnje priče da ćemo vodu trošiti sa Tise. Sjeti se i te priče. I onda smo shvatili da rezerva vode koja ima strateški svoj značaj na 200 metara je teže zagaditi našu vodu nego vodu iz neke rijeke. Sjetite se priče. Ko je otvorio priču o fenolima? A ma pustite to, pričajte o vodi u Kikindi, pričajte o vremenu. Pa znaš kad ću ja tebe pustiti da ti pričajte? Ja se izvinjam, sad ću ja da pričam, pošto pričamo, molim vas. Ama ja molim vas, pa molim vas. Sad jeste u fenolima, bre, pričamo o vodi u Kikindi. Pošto mi ovog trenutka nemamo... Fenolom vodi ja pričam. Pošto mi ovog trenutka nemamo vodu, molim vas, gospodine Grbić. A Kikinda nije postala kada je došao Korać. Ajte da ja nastavim emisiju da mi dozvolite. I na sreću Kikinde Korać neće odlučivati. Znači, ne, jedino da prekinem emisiju. Samo da vidimo, ko je tebe izabrao za predsjednika? Ne možete da vidite, molim vas. Evo ja postavljam pitanje. Alo, gospodo, molim vas. Ko je njega izabrao za predsjednika udruženja? Molim vas. Molim vas. Pa... nekih 60 ljudi koji su slušali. Nije tačno. Registrovao se kao udruženje. Gospodine Grbić, to je kako bi ja sad pitala vas neke druge stvari koje nemaju veze sa vodom. Da diskreditujete mene ili ja ću stvarno prekinem emisiju, pa nemojte molim. Za ovu akciju. Nula. Evo vidite ovako. Ja sam danas prodao... Osim da gubi smisao. On kaže ni dinara. Agencija je dobila, ili udruženje građana je dobilo 160.000 dinara sa budžeta. Danas sam imao savjet za budžet i financije. Insistirao sam o tom podatku. Tako je. I dobio sam 160.000. Pa nema veze. Ne, pa nemojte tako. Pa rekao si malo prednosti dinara. Rekli ste za ovu akciju. Ne za ovu akciju. Za to je udruženje građana. Udruženje građana. Kad budemo pravili, molim vas. Sad je zaista nevjerovatno. Znači, kad budemo pravili emisiju udruženjima građana, pozvaću vas dvojicu pa ćete pričati.
Pa mislim, šta ti radiš, ako bismo, molim vas, ako bismo sad krenuli da analiziramo budžet Skupštine opštine Kikinda, onda bismo svašta izanalizirali, molim vas, molim vas. Znači, najlakše je zameriti teze, gospodine Grbiću. Mi ovde pričamo o kvalitetu vode za piće. Možemo da napravimo galamu i da skrenemo s teme i da pričamo o 56. stvari, ali zaista više nema smisla. Ovde su izrečene neke konstatacije o kvalitetu vode za piće koje se odnose na zdravlje pre svega ljudi. Koliko su bakterije koje se mogu, a po analizama, evo gospodin Korać i gospodin Grujić koji je takođe bio na, pozvaću i vas da nam se pridružite u ovoj diskusiji, koliko zaista jesu, vi kažete, uslovno patogene bakterije? Koliko su zaista ti parametri problematični za zdravlje ljudi? Kada je iko od zdravstvenih radnika uradio dugoročniju analizu mogućih bolesti uzrokovanih kvalitetom vode za piće? Postoji takva analiza u Kikindi? Vidite, ako samo da se ja sad pitam stvarno, da li imamo neki... Prema pravilniku o uzorkovanju se vrši uzorkovanje kako izvorišta, znači po određenom, u zavisnosti da je od potrošnje vode, tako i određeni broj uzoraka sa mreže. Znači, konstatacija da su uzorci sa izvorišta nije tačna, znači, jedan deo u odnosu na ovaj ukupan broj uzoraka jeste uzet sa izvorišta vode, a drugi deo, znači veći deo zapravo, su uzorci sa standardnih tačaka na mreži. Znači to je jedno i drugo. U odnosu na ovo što ste pitali, vidite, nivo rizika, obzirom na oko 5% znači udela koliformnih bakterija, odnosno uslovno patogenih bakterija, se smatra relativno niskim rizikom u smislu mikrobiološkog oštećenja zdravlja. To znači da mi imamo donekle imunitet na ovu kvalitetu ove vode? Ne, to znači da je relativno nizak rizik. Vidite, relativno bi lako bilo ovu vodu svesti, znači procenat mikrobiološke ispravnosti na nulu. Znači, to zapravo i nije problem. Znači, ako vi pustite u distributivnu mrežu dovoljnu koncentraciju hlornog preparata ili nekog drugog preparata, ta voda će postati, znači, mikrobiološki potpuno ispravna. Međutim, tu se javlja jedan mnogo veći problem, znači, dugoročno gledano, to je problem stvaranja nusprodukata dezinfekcije. Znači, kad organske materije iz ove naše vode izložite dejstvu oksidansa, bilo kog, a pogotovo hlora, u vodi se, nažalost, stvaraju po zdravlje vrlo štetna jedinjenja. Mi smo našli za shodno da izvršimo savjetovanje komunalnog preduzeća upravo da bismo izbjegli ovaj, znači, dugoročno gledano vrlo opasan rizik po zdravlje, znači stvaranje kancerogenih materija, kao što je gospodin Korać rekao, i materija koje su usto i genotoksične, upravo tim povremenim hlorisanjem vode. Pazite, znači, tačna je konstatacija da ovakva voda ne sme da se hloriše, niti da se na bilo koji drugi način tretira bilo kojim oksidacionim sredstvom. Ali mi smo u situaciji da trenutno drugu vodu nemamo. Opet kažem, nažalost. Znači, naše jedino pravo, trajno, znači i po zdravlje, dugoročno gledano, validno rešenje jeste prečišćavanje vode, odnosno uklanjanje tih organskih materija. Ovo je, kako bih vam rekla, između Scile i Haribde. Znači, imate s jedne strane hemijsku neispravnost koju ćete jako narušiti i jako pogoršati validnom dezinfekcijom vode. Imate, s druge strane, relativno bezazlenu mikrobiološku neispravnost. Znači, ako treba da odlučite kakav ćete rizik da preuzmete, onda je to ovaj drugi. Hlorni gas koji ste pomenuli, koji se koristi u nekim drugim opštinama, takođe jeste oksidans koji takođe proizvodi nusprodukte dezinfekcije koji su isto vrlo štetni po zdravlje. Tako da, znate, na izgled, kad pogledate neke druge vodovode koji imaju 0% mikrobiološke neispravnosti, to uopšte ne znači da je ta voda manje rizična po zdravlje u hemijskom smislu. Čak bih bila slobodna da kažem da nije. Nažalost, pazite, mi zaista ceo Banat, znači izuzimajući možda južni deo, imamo veoma lošu vodu, znači i problem vode nije rešen u smislu, znači nijedan od gradova, znači kao što je Zrenjanin, Kikinda, nemaju fabriku vode, a imaju vodu koja bi zaista trebalo, znači da bi se dovela u stanje ispravnosti da bude tretirana fabrika vode. Ili kako bi to narod rekao, dva zla biramo manje, pa sad šta će prouzrokovati manje problema u ovoj situaciji kada je kvalitet vode takav kakav jeste? Samo da se nadovežem još na ovu mikrobiološku, odnosno bakteriološku,
Bakterije su samo jedan segment, znači mikroorganizama. U mikroorganizme ubrajaju se pored bakterija i virusi i protozoe i alge i mislim. Znači široka jedna paleta mikroorganizama koje se mogu naći u vodi. Njihov uticaj na zdravlje, što je rekla doktorka Sanja, znači daleko je manji mikrobiološki rizik po zdravlje potrošača nego što je to rizik od hemijske neispravnosti vode. Bakterije čine samo jedan mali deo, nažalost. Znači, mnogo je veći rizik po zdravlje prisustvo virusa. Znači, imamo virus hepatita A, znači žutice zarazne, virusa tipa hepatitisa tipa E, rotavirusi, adenovirusi, znači virusa koji, enterovirusi, koji izazivaju crevne infekcije. Ali prosto je komplikovana metodologija njihovo dokazivanje u vodi i oni se prosto ne nalaze. Znači, pravilnik određuje tačno jednu paletu bakterija koja treba da se, odnosno na koje treba uzorak vode da se analizira da bi se dokazala, to su takozvani indikatori fekalnog zagađenja. I na našu sreću, mislim, u toj strukturi neispravnosti, bakteriološke neispravnosti vode, jako je mali procenat tih učešća, tih bakterija u toj neispravnosti. Ono što hoću da kažem, mislim sad listajući malo po literaturi, ono što će verovatno i sutra biti kod nas, kao, to su indikatori, mislim da ove godine je izašao, je samo trenutak, znači, pravilnik o nacionalnoj listi indikatora zaštite životne sredine. Znači, tu će indikatori, lista indikatora kvaliteta, znači indikatori koji se odnose na zdravstveni rizik, kako u smislu mikrobiološke neispravnosti, tako u smislu hemijske. I mislim da ćemo se mi, znači, idući ka Evropi i usklađujući, jer, pazite, zadnje dve godine je kompletna zakonska regulativa u oblasti zaštite životne sredine, ne mislim samo na kvalitet vode, vazduha, znači se menja, usklađuje se sa zakonskom regulativom Evropske unije. Znači, mi ćemo sigurno u nekoj bližoj budućnosti imati čak i te indikatore i morati da. Ono što se tiče akreditacije mikrobiologije, moram da odgovorim zašto nije akreditovana, prosto iz razloga što znači mikrobiologija kao deo, znači kao jedan centar se nalazi, ima prostorni problem. Znači, mi sad u ovom procesu akreditacije moramo da izmeštamo neke prosto stvari koje se tu rade u neke druge prostorije. Mikrobiologija je smeštena u krugu bolnice na tri lokacije. Znači, u tri zgrade se rade mikrobiološke analize, što kliničke, što sanitarne, što serološke dijagnostike, i to je zaista jedan veliki problem. U tim prostorima mikrobiologija se nalazi privremeno od 84. godine. Znači, do sad to pitanje niko nije našao za shodno da rešava. Ono što mi pokušavamo, kad kažem mi, mislim na zavod i na rukovodstvo, to je da iznađe bar neko rešenje, i evo našli smo rešenje, znači projekat rekonstrukcije i sanacije zgrade u ulici Kralja Petra je gotov, da se tu preseli mikrobiološka laboratorija, zaista da se naprave uslovi u kojima će, jer mikrobiologija sad pokriva, odnosno zavod sa svojim analizama pokriva teritoriju celog Severno-Banatskog okruga, za razliku od pre par godina. Znači, prosto smo pokrili ono što je u našoj nadležnosti i vršimo analize vode, znači na kompletnoj teritoriji Severno-Banatskog okruga. Dobro, i naplaćujete to, nadam se. Naravno, pa onda pretpostavljam da je moguće investirati i objediniti. Kaže, prosto je i tu finansijski problem. Znači, zavodi su, ono što sad imamo u odnosno priču o kapitaciji u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, na neki način, na neki vid su zavodi, znači, prosto bačeni na tržište, da tako kažem. Da, to je sad tržišno poslovanje, da. Pre, mislim od 2002. treće godine. Znači, prosto ima već dugi niz godina. Prosto je stvar finansiranja.
uvek stignemo do tog problema. Inače, ja se izvinjam, gotovo će nam proći emisija, gospodin Grujić nikako se uključi u ovu svađu našu i raspravu, s obzirom da smo malo podigli tenziju. Gospodin Grbić se sad začitao, ponovo ćemo, imamo još malo vremena do kraja emisije. S obzirom da ste vi bili, eto, i kao stručnjak, a i kao član Udruženja potrošača na konferenciji za novinare, evo i sad ste u emisiji, pa vas molim da čujemo i vaše mišljenje. Večeras smo pokušali da našim gledalcima pojasnimo i objasnimo zapravo imali problema kada je kvalitet vode za piće u Kikindi u pitanju. Voda, evo, čuli smo i stručnjake iz zavoda i mišljenje gospodina Grbića ispred javno-komunalnog preduzeća i vaše neke stavove, pa evo, molim vas da čujem i vaše mišljenje. Rekli smo, voda za piće, evo, od 109 na 106 uzoraka je bakteriološki ispravan, ako se ne dobro znam. Septembarska, što ne znači da će biti oktobarska. Ne, ja kažem septembarski rezultati. Da. Šta to sad... kad vi treba da kažete svoj komentar kao stručnjak, šta to konkretno za vas znači? Evo ovako, ja prvo želim da podijem konačno i ja. Gledalci, pa niste naše, se motivali za reč, šta da vam kažem. Da, nažalost, izgleda da to tako treba se ovdje otimati. Danas u zemlji Srbiji sve tako funkcioniše, izgleda, slušamo ovdje. Pa ja bih htio samo da kažem da sam ja otprilike kao i gospodin Grbić tu rođen i pio sam vodu kad sam bio mali, a isto sam tako kao i on u tom problemu vode još od 80. godina prošlog veka. Kada su prvi put pomenuti tri halometani i kada je to sve rađeno. I to je tačno da je kroz ovu Kikindu prodefilovano more raznoraznih stručnjaka, da su odneli velike pare iz Kikindi, to mora da kažem, a da je problem isti ostao i da se nije pomrinje za dlaku. Pa mi smo im dali naprotiv, te pare. Naprotiv, čak se i pogoršao. Problemi, mislim da su zaista problemi veliki u svim našim institucijama i da institucije ne rade svoj posao. Ja kad to mora, kažete, mislite na... Evo ja sam polako, da, nešto objasni sam, pa ćemo onda da... Moram da kao toksikolog objasni jednu samu stvar zbog gledaca, da bi lakše shvatili o čemu pričamo. Otrov. Šta je otrov? Otrov je ono što može da izazove promene na zdravlju čovjeka. U principu, prave definicije nema. Sve može biti otrov. Što znači, zavisi od doze. I voda čista, destilovana, može biti otrov. Ako popijete 5 litara, nećete se osjetiti prijatno. Znači, to je neka gruba definicija otrova, šta su toksične materije. Mada kažem, nije u potpunosti, jer ima more tih još faktora koje treba uzeti u obzir. E ako gledamo to tako, i ako vidimo našu vodu, koja je prepuna svega i svačega, pa pođemo od toga da je voda hemijski takva kakva je, da i tu može da se uradi puno toga, to je dokazano, no međutim nije odrađeno, da ima povećane organske materije, da je povećan amonijak, da su povećani boje i ostale, miris, ukus. I na to još dodamo mikrobiologiju, a onda to postaje jako, jako komplikovano. Užasno komplikovano. Ja bih dao tu zamjerku mojim kolegama, baš u vezi toga paušalne procene da će to delovati na zdravlje ili neće. Ovo što se ovako iznosi, to je čista paušalna procena. Znači, nema ni trunka naučnog nekog elaborata u tome, niti neke naučne tvrdnje. U periodu od kada su rađene analize, postoji more podataka, nije urađena statistika, znači nije urađena korelacija podataka, nije urađena kauzalnost, da se vidi uzročno-posledične efekti na obolenja koje su prevalentna ovde u Kikindi, koje su dominantna, a to sve postoje. Znači, to je sve moglo da se uradi. Jedna pa od, zašto nije? Evo, jedna od tih pokušaja je rađena 2005-2006. kada je pokušano prvi put da se objedine neke rezultati i da se prikaže petogodišnji rezultati rada Zavoda za javno zdravlje, gde su obrađene i bolesti koje su bile dominantne, obrađene su i podaci u ekologiji i ostalo. S ovim se nije nastavilo. Znači, zbog čega se nije nastavilo i zašto se nije nastavilo, neka to objasne oni koji vode sad zavod. Da ne idem dalje u to. Ono što je simptomatično i što niko nije hteo da kaže, to je ovo. Ako može kamera da pogleda. Dijagram koji pokazuje da se kvalitet vode, znači hemijski 100% neispravan, da ne ulazimo sad u to, ali mikrobiološki, iz meseca u mesec on se povećavao, da bi avgusta došao na nekih 30%. Ovo je očiti primer da...
za period 2011. godina. Ovo su rezultati sa vašeg sajta, ono što ste vi objavili. Znači, ništa nije krivotvoreno, ništa nije uzimano, sve legalno što ste vi objavili. Ovo samo pokazuje da tokom ove cele godine, sve ovde u martu mesecu, odnosno u februaru, kada nešto malo pada, je bilo nekih intervencija na mreži, na bunarima, na vodi, zbog toga to palo. Ostalih meseci ništa nije bilo i samo je raslo. Otišlo je čak na 30%, da je ovako nastalo, otišlo u katastrofu. Znači, mi treba da očekamo da se desi neka katastrofa, pa da onda reagujemo i dosta. Gospodin Grbić je rekao u svom izlaganju da on nije dobio nikakvo obaveštenje stručnjaka Zavoda za javno zdravlje. U kom smislu, nisam razumio? To sam gledao na izjavi. Na da je vanredna situacija. Ne. Kada se reagovalo na to da je loša mikrobiološka situacija, vi ste rekli nema razloga za paniku, nikakav niste dobili signal od Zavoda za javno zdravlje koji vam pruža usluge analize mikrobiološke i hemijske vode, da postoji neka opasnost. Dobro, što totalno demantuje ovo. Evo, ovo su vaši podaci. Neću da ulazim u to, da li su stvarno stručnjaci vas obaveštavali o tome ili nisu, to je vaša stvar i vi o tome treba da raspravite to. Ali ono što je bitno za građane, znači, mi permanentno smo imali iz meseca u mesec pogoršanje situacije. Ja se izvinjam. Ne, samo trenutak. Ja završim, pa posle vi se izvinjavajte koliko hoćete. Dobro, napravite tu statistiku. Napravite tu statistiku, pa uradite se. Ja moram samo da vas zamolim, oprostite, pošto polako već nam ističe vreme. Znači, sve što imamo da kažemo, samo da budemo malo koncizniji, inače ćemo premašiti vreme. To je ono što mi tražimo. Znači, zakonsku regulativu, mi kao potrošači imamo pravo na ispravan proizvod. Gospoda iz Zavoda prema pravilniku daju svoje mišljenje. Tamo je jasno i precizno definisano kada je proizvod ispravan ili nije ispravan. Pita vas, da li je voda ispravna, zdravstveno ispravna? Ne, pa piše kod nas. Znači, ako nije voda zdravstveno ispravna, cela ova priča gubi smisao i to je ono što je na početku rečeno, neko je od institucija morao da reaguje. Da li će to inspekcija biti, da li će ovo, to nije naš stvar. Ali mi kao potrošači imamo pravo na zdravstveno bezbedan proizvod, jer ga mi plaćamo. Tako je. Znači, svi građani to plaćaju. I po tom zakonu mi smo diskriminisani. Evo sad, to smo, da, znači, pitanje, građani drugog reda. Ako građani Beograda i Novog Sada i Subotice piju zdravu, čistu vodu, zašto mi moramo da pijemo? Da li je onda odgovor na to pitanje, ja ću zamoliti i još malo da završim, pa onda, ipak ja sam bio parlamentar, slušao sam vas. Prema tome, ono što zahtevamo samo od svih nadležnih da rade svoj posao. Da rade stručno, metodološki ispravno. Ne ovako, mi mislimo da ne. Ili izjava na vašoj televiziji jednog kolege, pa znate, vi ćete se malo razboleti, samo će vas zaboleti stomak ili ovdje. Ako Zavod za javno zdravlje ima osnovnu delatnost, sprečavanje, praćenje masovnih obolenja, pa da li je u cilj Zavodu da se neko razboli ili da to unapred sprečite? Molim vas. Ja sad stažem. Kako ste završili? Znači, demantujem, evo, to je knjiga koju smo radili, odnosno knjiga Zdravstveno stanje stanovništva Severno-Banatskog okruga za jedan petogodišnji period. Na sajtu Zavoda za javno zdravlje Kikinda možete naći izveštaje o zdravstveno stanju stanovništva 2007. 8. 9. i 10. godine. Evo, ja imam ovde, znači, zdravstveno stanje stanovništva Severno-Banatskog okruga u 2010. godini, gde, recimo, samo pričamo o morbiditetu, odnosno pričamo o ukupnom broju obolelih od određene bolesti u jednom, znači, vremenskom periodu, to je epidemiološki pokazatelj, gde su vam zarazne i parazitarne bolesti daleko, znači, ispod prvih pet grupa bolesti, čine bolesti sistema krvotoka, bolesti sistema za disanje, preventivni bolesti koštano mišićnog sistema, bolesti organa za varenje. Od 6. do 9. mesta duševni poremećaj i poremećaj ponašanja,
bolesti mokraćan polog sistema, simptomi, znaci i tako dalje, a zarazne i parazitarne bolesti, jer pričamo sad, znači, o pojavi oboljenja konzumiranjem bakteriološki nekog, ja sad nisam završila, ja vas molim. Kakve veze, znači imaju konzumiranje vode sa oboljenjem. Ne, to je vazduh, to je posebna priča. Znači, pitanje je ovako, ja ću da vam postavim pitanje, a ono što je i gospodin Marić, a što pitali i građani. Da li je voda za piće zdravstveno ispravna? Ne. Ne? Ne odgovara pravilniku higijenskoj ispravnosti vode za piće. Ako mogu samo da sad... 100% bakteriološki... Analiza gospodina Grujića, znači evo ja sam sad samo pogledala, znači mi smo imali relativno nizak procenat mikrobiološke neispravnosti u februaru mesecu, znači od nekih 11%, što je takođe više od onog što je propisano, i relativno visok procenat neispravnosti u augustu mesecu, 30%. U svim ovim mesecima se neispravnost kreće između 16 i 21%. Znači, januar 19%, februar 11%. Znači, neispravnost u odnosu na pravilnike, a druga je stvar procena rizika po zdravlje stanovnika. E sad, ovako, sad za gospodina Grbića, pošto sad ste malo spustili loptu, nadam se, pitanje, koliko zaista je ono što se čini najbolji izbor mogućih sredstava, načina da se voda, takva kakva jeste po kvalitetu, prosto pusti u distributivnu mrežu? Postoji li neki drugi način, druge metodologije? Ima li nešto što bi moglo da reši problem, a da mi možda iz ovih ili onih razloga nismo u prilici to da primenimo? Pa pozivam se na ovo što su rekla gospoda iz Udruženja za zaštitu potrošača. Kikin je potrebna fabrika vode. I od toga niko ne beži. Tu priču otvaramo već 30-40 godina. Kikinda nema moć ili nije imala moć. Snage ili političke volje, neću da elaboriram na tu temu. U ovom trenutku nema nam druge, već da je održavamo bakteriološki kako znamo i umijemo, mi uspjevamo ovo što se pojavi nekad bakteriološki zavod tog trenutka kad primeti da na nekom delu, neke ulice, nekog sela, bakteriološki povećan broj tog trenutka se javlja komunalnom preduzeću, naše ekipe tog trenutka izlaze. Mi smo sada osposobljeni da u roku od pola sata, tu ulicu doteramo bakteriološki ispravnu vodu. Isto tako, sposobni svog trenutka, ako uzme mobilni telefon, ako mi zavoda sad kažu, evo sad završili analizu, vidiš u nevalja voda, u roku sljedećih 5 minuta ćemo mobilnim telefonom zaustaviti proizvodnju i potrošnju vode u tom selu. Ali, uz ovu hemijsku analizu ovaka, kakva je, uz problem hlorisanja, kakav jeste, mi smo jednostavno prinuđeni da povremeno hlorišemo, da analize pratimo. Niste čuli, za Kikindu smo uzeli, jedan put nedeljno radimo analize, za sela treba da radimo jedan put mesečno, mi radimo dva puta. Broj tačaka na koji treba po propisima ovim pozitivnim, na koji se gospoda i pozivaju, da uradimo 50 uzoraka, mi radimo 100. Znači, kontrolišemo je maksimalno ono što želimo. Da naglasim, znači da maksimalno radimo u okviru kapaciteta koje imamo, u okviru znanja koje imamo, a znanje smo dobili sa upravo onim autoritetima koji su nam rekli šta da radimo u ovakoj muci. Kada je ova emisija zakazivana, ja sam bio u strašnoj dilemi šta da radim. Kao profesionalac moram doći. Radnik sam javnog preduzeća, osnivač mi je skupština opština, moram doći. Međutim, moje ogorčenje, kao građanina, sad govorim kao građanu, da se uvodi našoj priči, uglavnom pred izbore. I prođu izbori i onda nas ne zaborave. Strašna je priča. Sjetite se u ovom studiju kada je vaša koleginica rekla, kaže, po pravilniku o higijenskoj ispravnosti zabranjene su azbestne metne cevi. Bio sam, kažem, pre 2 meseca. Evo imam i sertifikate tu. Ne da ih bi ja imam, ne treba meni, ja ću za 2,5 godine otići u penziju. Kad budem imali fabriku vode, tamo će sjediti mladi, lepi tehnolozi i raditi na toj vodi kako treba. Ali je rečeno i zabunjen dodatno narod da kako su zabranjene te cevi. Holandija, koja je moćnija od ove naše države ovakve, kakva je, ali je naša, ima negde oko 60-70% azbest cementnih cevi.
i traži da ih promeni u smislu hidraulike, lakšeg održavanja i bakteriološki ispravne vode. Rade ozonizaciju, ali ubrizgavaju. Ja sam čuo podatak kako imamo rezidualnog hlora u vodi, pa on se mora pojavljivati upravo zbog ovih bakterija. Ali ga mi držimo toliko, samo da smirimo bakterije, tog trenutka više hlora u vodi nema. Ali svaka intervencija na vodovodnoj mreži, rekli smo i sami, leto, zima, kvar, izrada priključka, uvek prouzrokuje, ali to nije sudbina Kikinskog vodovoda, to je sudbina svih vodovoda svijeta. S tim što moje kolege u Novom Sadu imaju fabriku vode, kolege u Beogradu imaju fabriku vode, kolege u Subotici imaju fabriku vode, a mi nemamo. Jel vidite da je onda pitanje vode zapravo stvarno pitanje izbora? Možda će jedna neka politička garnitura rešiti da napravi fabriku vode. Znači, nemamo više vremena, nije povod ove emisije, nisu predstavljeni. Pa, bar nije moj razlog, što se ostalih tiče, svako će već u odnosu na svoje kompetencije, znanje i lične interese moći da i ovo pitanje posmatra. Ono što ja bih da zaključim, da ne bismo ni dezinformisali javnost, da ne bismo stvarali ni dodatni problem i paniku, ali da ne oduzmemo pravo našim sugrađanima da pitaju, jer imaju prava na to, pa eto, shodno tome, ja tako doživljavam i ovo pitanje udruženja potrošača. Ako smem ja laički da zaključim, voda nam nije ni bolja ni gora nego što inače. Mislim, tu se negde kreće. Ali zdravstveno neispravno. Ali verovatno bila zdravstveno neispravna. Zdravstveno neispravna. Znači, podneže zakon o vodama i nekim drugim sankcijama koje to zakon propisuje. Udruženje potrošača će se u buduće baviti tom temom, obratiti nadležnim institucijama, stručnjaci Zavoda za javno zdravlje rade analize i bave se svojim delom posla, zaposleni u javnom komunalnom pokušavaju da spasu što se spasti da, a mi pijemo. Pijemo, ko ima da kupuje flaširanu vodu, možda tu i tamo i kupuje, inače pijemo. Da li smo mi stekli imunitet na tu našu vodu koja zdravstveno nije ispravna? Ne može se steći imunitet, vrlo je neozbiljnost. Voda je zdravstveno neispravna, dobili smo taj podatak i mi ćemo sad, za razliku od svih ovih godina i predizbornih i bilo kojih, tražiti od inspekcije, to ako treba, zatvori vodu, pa da se pozabavimo time. Bolje da je pijemo iz cistera i ne pijemo i proglasimo tehničkom, nego da kažemo stanje je takvo, pijet ćemo i dalje, jedna emisija, završeno. Nije završeno, ovo je samo početak. Gospodine Kovač, piti vodu iz cisterne nije bolje. Odmah. Ama ja sam to figurativno rekao iz cisterne, ali kažem, ovaj iz česme je sigurno lošija nego iz cisterne. Ja sam figurativno rekao cisterna. Rešenje je da se nešto uradi, da se podvuče crta i da se napokon počne, a ne da iz godine u godinu imamo ovakve emisije koje ljudima dosade. Posle toga se ništa ne desi. Evo, mene jako interesuje da li će posle naših prijava, prvo za privredni prestup prema vama, jer vi ste učinili privredni prestup po zakonu o opštoj bezbednosti proizvoda i zakonu o javnim vodama, pa onda i sanitarnim inspekcijama, skraćena priča. Da li će državni organi da nešto da urade ili će oni smatrati da je pijemo je, pa nije nam ništa. Eto, to je ono što želim da kažem. Blago, kiki indika. A onda ćemo jednu sljedeću emisiju organizovati u Udruženju građana, pa ćete onda da objasnite sa budžeta koliko je to otišlo i kome i zašto i za koje namene. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Ja sam se, molim vas, ajde da vi dozvolite bar da završim emisiju. Vreme. Kad nemaš šta da kažu, bavi se dezinformacijama. Ne bi valjalo da se, ja mislim da je previše u javnosti, ne samo u Kikinskoj, nego inače bilo dezinformacija. Mislim da nikome ne ide u prilog da dezinformiše građane, pa nadam se i svima nama ovde koji sedimo u ovom trenutku u studiju televizije Rubin. Smisao i cilj ove emisije jeste bio da pokušamo da pojasnimo priču o kvalitetu vode za piće u Kikindi. Ne znam koliko smo zaista uspeli u tome, ali bar smo učinili mali napor, bez obzira na izbore ili kada će biti, ako bude potrebe, ukoliko i vi procenite da ima razloga, mislim da bismo opet trebali da pričamo i da se izložimo opasnosti, da budemo dosadni. Bolje i to nego da, molim vas, samo kratko. Da organizujemo jednu emisiju oko vazduha, jer tu je žestoki problem, možda još i veći oko vode, jer vazduh je značajniji od vode. Više toksikološki dele od vode. To ćemo u svakom slučaju imati u vidu, pa bit će prilike, ovoga puta smo pokušali, kažem, da damo bar neke odgovore na temu kvalitet vode za piće u Kikindi. Hvala vam, poštovani gledaoci, što ste bili sa nama. Ostanite i dalje, naravno, uz program Televizije Rubin, sledi Dnevnik. Prijetno.